Ovo predamnom je Ludensovo izdanje nedavno pokrenute edicije Velike Boneli priče. Edicije koja, što se mene tiče, uživa sve simpatije. Ovo je peti broj, ako se ne varam, da, tako je, i u njemu se družimo sa dobrim starim čika Martijem. Ovo izdanje, koje nosi naziv Mr. Jinx, sadrži dve priče u kojima se Marty sukobljava sa jednim od svojih najopasnijih protivnika. Prva priča je nulto vrijeme, kada se Mr. Jinx premijerno pojavio u Martijevom svetu, a druga je operacija Dorian Gray, kada svedočimo povratku Mr. Jinxa. A sada par reči o epizodi nulto vrijeme, epizoda poznata i kao vreme nula. Tekst je uradio Kasteli, crteži uradio Frigieri. Kasteli je u ovoj priči, on se pozabavio dvema interesantnim pojavama. Jedna je predmet izučavanja društvenih nauka, a druga je dosta realističnija, opipljivija, mada ne potpuno objašnjena, i predmet je proučavanja prirodnih nauka. Pojave o kojima govorim su nedostatak slobodnog vremena i vremena uopšte i fenomen ljudskog samosagorevanja. Tajanstveni gospodin Jinx razvio je jedan neverovatni program pomoću koga može učiniti da pojedinac provede čitavih mesec dana na jednom tajanstvenom mestu, a da u realnosti zapravo protekne samo jedan jedini dan. To vreme korisnici programa koristili bi za relaksaciju i oporavak svog tela i uma od svakodnevnih mnogobrojnih obaveza. Program je naravno preskup i mogu ga priuštiti samo bogati pojedinci sa uspešnim karijerama. Procedura, način rada celog sistema zasnovan je na činjenici da postoji serum koji može učiniti da se svi procesi u našem telu ubrzaju 30 puta. Naravno, okruženje u kojem se program sprovodi je takođe prilagođeno, pa kompleks poseduje neku varijantu veštačkog sunca koje 30 puta izađe i zađe za tih 24 časa. Posluga je takođe ubrzana, garderoba korisnika je ojačana da se ne bi uništila usled ogromne brzine kretanja. Korisnici svakako ostare mesec dana za taj jedan dan, ali s obzirom da su prepušteni maksimalnim ugođajima, benefiti od programa su ogromni, pa se oni koji su jednom probali ponovo vraćaju. Priznaćete da je svako od nas nekada pomislio kako nema dovoljno vremena. Ja lično imam taj osjećaj vrlo često. Ili nam nedostaje slobodnog vremena za hobije i jednostavno relaksaciju, ili nam nedostaje vremena da završimo sve obaveze koje se pred nas svakodnevno postavljaju. Mada postoje i novije teorije koje govore da previše slobodnog vremena može škoditi i da se takvi pojedinci osjećaju neproduktivnima. Verujem u ta istraživanja, ali takođe verujem da bi se veoma dobro snašao i sa kojim satom više slobodnog vremena. Rekreacije i čitanja nikada nije previše kad sam ja u pitanju. Marty se u slučaju u čijem središtu je gospodin Jinx i njegov program upetljao tako što se našao u nevolji jednoj svoji poznanici, čiji bogati momak je iznenada preminuo i to na veoma bizaran način. U nekoliko sekundi on je gotovo potpuno izgoreo. Čuveni slučajevi ljudskog samosagorevanja. Ova pojava nije potekla iz popularne literature, već se radi o konkretnim stvarima koje su zabeležene mnogo puta. Nauka, koliko ja znam, nije dala konačno objašnjenje zašto ponekad dođe do ovakvih slučajeva. U svakom slučaju, radi se o stvarima koje su definitivno interesantne autorima u popularnoj kulturi, pa relativno često se taj fenomen samosagorevanja pojavljuje kao tema. U ovoj priči samosagorevanje je povezano sa programom
gospodina Jinxa. Naime, predoziranje serumom izaziva preterano molekularno ubrzanje koje stvara vrućinu i na kraju potpuno sprži osobu koja je uzela veću količinu seruma. A baš to se desilo nekolicini korisnika programa, što naravno gospodin Jinx želi zataškati po svaku cenu. To jest, želi sprečiti da on bude povezan sa tim slučajevima samosagorevanja. Mislim da sam čitao ovu priču kao dete, ali sam je ipak zaboravio. Moram reći da mi se baš dopala i da sam uživao u njenom čitanju. Ima ona i neke nedostatke, poput veoma zbrzanog kraja i nekih nelogičnosti koja se takođe javljaju pri kraju priče. Šteta što nije duža, ali opet, kažem, radi se o zaista dobroj priči i svakom bi je preporučio za čitanje, uz, kažem, jednu žal što nije na još nekih 50-ak stranica. Verovatno bi Castelli malo kvalitetnije izveo taj kraj i ne bi bio tako zbrzan. Sa nestrpljenjem očekujem čitanje druge pojave Mr. Jinxa. Radi se o još kvalitetnijoj priči, zaista jednom klasiku iz serijala o Martiju Misteriji. Čitanje i naravno video usledit će u narednim danima.